A u Srbiji održavanje oktobarskog salona u zgradi Geodetskog zavoda u Beogradu je neizvesno, iako su autori već počeli da spremaju postavku koja se upravo zasniva na tom zdanju. Problem je nastao kad je zaštitnik građana Saša Janković upozorio javnost da postoje bezbednosni problemi za održavanje skupova na toj lokaciji. Da li će se ovde održati 53. oktobarac, još uvek se ne zna. Sve je počelo prošle nedelje na Twitteru zaštitnika građana Saše Jankovića. Oktobarski salon u zgradi Geozavoda. Kako kad je MUP zgradu proglasio nebezbednom za javne događaje i korišćenje? Ovaj put piše mi prijave. Da problem postoji, tada su saznali i u odboru oktobarskog salona, koji su dozvolu dobili još početkom jula, a odmah potom i krenuli sa realizacijom izložbe. Naravno da zaštitnik građana štiti građane, ali mislim, pitanje od koga ih štiti. Ovde mi nemamo nikakav sukob, čini mi se, oko toga da li bezbednosne mere treba da se poštuju ili ne. Apsolutno da. O tome se ne raspravlja. Ombudsman je pored poverenika i Pravosudne akademije korisnik zgrade. Međutim, jedina koja u tim prostorijama zaista i radi je Pravosudna akademija, pa je dozvolu za održavanje salona ona i izdala. Za svaki prostor, kada je prazan, kada se ne koristi, za njega je najgora i on mnogo brže propada nego kada se koristi. Pogotovo za ovako značajne, izuzetno značajne manifestacije kao što je oktobarski salon, 53. oktobarski salon, ne vidim nikakvog razloga zašto on ne bi bio u ovom prostoru. Pre samo 3 meseca u istom prostoru održana je postavka Mikser festivala. Sve bezbednosne preporuke i tada su bile ispoštovane, a za mesec dana kroz ovo zdanje prošlo je 100.000 ljudi. Mikser je ušao, očistio celu zgradu od vrha do... Danas živimo sa njom, okupljamo projektante, arhitekte, zavod, želimo da učinimo nešto što nas redi, borimo se, nađemo neke novce za krov. Znači, prosto mi se čini da su ovake delatnosti jedini način da se toj zgradi pomogne. Birokrate su odustali od nje, očigledno i Saša Janković. Odgovor na pitanje da li će se oktobarski salon održati u ovoj zgradi, pokušali smo da dobijemo od onog koji je isto i postavio zaštitnika građana, Saša Jankovića. Međutim, on nije bio dostupan na naše telefonske pozive. Takođe smo ga potražili u ovoj zgradi, međutim, iako je ovo njegovo zvanično sedište, ombudsman sedi u Deligradskoj ulici. Za vesti B92, Nevena Marković.